Marija, pozdrav tebi, našim gledalcima. Evo, javljamo se iz Centra za socijalni rad. Sa nama je Marija Vasić, direktorka centra. Mi smo jučer izveštavali o završetku projekta saradnje sa Bugarima. Reč je o prekograničnoj saradnji. Danas, dakle, govorimo o radu centra, o drugim aktivnostima. Marija, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Marija je već, kolegnica naša, postavila pitanje da li je, znamo da je leto uobičajena praksa da centar radi reviziju spiskova korisnika socijalne pomoći, da li se to već uradili i šta pokazuju podaci? Centar socijalni rad je završio reviziju korisnika novčane socijalne pomoći, gde je bilo negde oko 500 korisnika na reviziji i podaci pokazuju da se broj korisnika novčane socijalne pomoći iz meseca u mesec stalno povećava, nažalost, i mi sada trenutno za prošli mesec imamo 1164 porodice korisnika novčane socijalne pomoći, što je u odnosu na ovaj isti period prošle godine uvećanje za negde 100 do 150 porodica. To nije ni malo mali broj, brojka je ozbiljna, kažem, govori se o porodicama, korisnicama novčane socijalne pomoći i negde bili bi zadovoljni da počne ovaj broj da se smanjuje, međutim, to nije za sada slučaj, već broj korisnika novčane socijalne pomoći stalno raste. Da, to se godinama povećava. Šta ljudi kad dođu u centar, šta obično traže od vas? Traže različite vrste pomoći, pre svega iz domena, iz oblasti socijalne zaštite, iz domena porodično-pravne zaštite. Znači, tu su pomoći koje mi možemo da pružimo što se tiče i finansijskih pomoći, i savjetodavnog rada, i preventivnog rada. Uglavnom su zahtevi raznovrsni. Ima li među ovim, da kažemo, novim zahtevima za odobravanje pomoći i ljudi koji su došli iz propalih firmi u gradu? Ima, naravno da ima korisnika, znači, koji su ostali bez posla, gde mora da prođe jedan izvestan period u skladu sa zakonom o socijalnoj zaštiti, i ima i ljudi koji su, znači, u nemogućnosti da rade u svojim firmama ili su, kao što vi kažete, ostali bez posla i oni jesu u skladu sa zakonom naši korisnici, mada njima biva i najteže iz razloga što oni ne žele da budu na teret države, kako oni sami kažu, već žele da svojim radom ostvare i pristojnu neku sumu za život, što izgleda veoma teško. Socijalnu pomoć obezbeđuje država, da kažemo, da posetimo naše gledalce, pomoć se kreće od koliko do koliko vezano za broj članova porodice, a pored toga ćemo govoriti i jednokratnoj pomoći koja obezbeđuje Skupština grada. Pomoć se kreće od 8.700 i za jedno člana domaćinstva, ali to ja ne mogu da vam kažem cifre, jer to zavisi od mnogo faktora, pre svega od broja članova porodice. Uvećava se taj iznos u zavisnosti od toga da li ima više radno nesposobnih članova u jednoj porodici, dece, tako da su iznosi različiti. Ranije godina je bilo da iznos bude za sve dvočlane porodice isti, pa su se oni međusobno, da kažem, gledali koji je iznos, zašto ja ovoliko, zašto ja onoliko, ali sada ne. Može da bude iznos za dvočlanu porodicu, tročlanu porodicu različiti. Zato što, kažem, zavisi od broja, od radne sposobnosti članova domaćinstva, od propuštene zarade, od broja maloletne dece, tako da iznosi su različiti. Rekao sam već malo pre da pored ove pomoći Skupština grada godinama odobrava centru novac za isplatu jednokratnih pomoći, koje se odnose uglavnom za kupovinu lekova, hrane, ogreva ili tako. Koliko je takvih, da kažemo, zahteva stiglo i koliko ste odobrili ovih, da kažemo, prvih 6 meseci ove godine? Mi permanentno dobijemo veliki broj zahteva za jednokratne novčane pomoći, međutim sada u letnjem periodu praksa Centra socijalni rad je da se malo obustave jednokratne novčane pomoći iz razloga što ćemo imati kraj avgusta, septembar, mesec kada je pojačan broj zahteva za jednokratnim novčanim pomoćima. Sada u letnjem periodu mogu da se izvesne sume zarade putem radnog angažovanja, putem sezonskih poslova, tako da mi gledamo da u ovom periodu, znači, jednokratnu novčanu pomoć dajemo tamo gde je najurgentnije, gde su ostarela
jednočlana domaćinstva gde ne mogu ljudi da rade sezonske poslove, gde su višečlane porodice, gde uglavnom ide za lečenje, jer takva je praksa centra da u ovom periodu, kada kažem mogu od sezonskih poslova da se zarade određene sume novca, da smanjimo jednokratne novčane pomoći. I samo još nešto, aktivnosti centra tokom leta, vi radite, da kažemo, normalno i pored godišnjih odmora? Naravno, i pored godišnjih odmora mi do sada imamo smanjeni broj radnika, da kažem, po normativima, ali u toku godišnjih odmora napravimo takvu organizaciju posla da nijedan naš korisnik ne ostane bez usluge koja mu je potrebna od strane centra, pravimo preraspodelu radnih zadataka, tako da, kažem, u vreme godišnjih odmora skoro svi sve radimo, tako da nema nikakvog zastoja i naši korisnici dobiju uobičajenu pomoć. Da spitam još nešto, malo pre ste pomenuli, znamo da postoji famozna uredba vlade Srbije o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru, koliko centru socijalni rad nedostaje radnika da kažemo da može da radi normalno? Po rešenju koje smo mi imali iz 2013. mi treba da imamo još 4 radnika ovde, međutim mi ih nemamo, odlaskom u penziju mi nismo dobili ni jednog radnika, mogućnost znači da zaposlimo ni jednog radnika, tako da eto neki realni broj koji bi nama možda učinio da lakše, bolje i brže radimo jeste ta 4 radnika. Marija, hvala. Marija, eto, čuli smo direktorku centra Mariju Vasić, da konstatujemo na kraju ovog javljanja sumornu činjenicu da je, nažalost, broj korisnika socijalne pomoći u gradu, umjesto da se smanjuje, stalno povećava. Mi ćemo, naravno, o tome izveštati danas u našem informativnom programu. Eto, toliko ovog jutra za jutarnji program televizije Pirot.